dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo, dorime, ameno, o mandare imperavi, ameno, dimere, matiremo, ameno. Ehi, dove? Matija, evo ga Faruk, evo ga Faruk. Ne vidi ga, molim te. Matija ga ide kod tebe. Matija, ide kod tebe. Udak. Faruk, Matija, eto ga, ode kod tebe, mostu. Faruk, daj govori smrdi, pičku, mati. Svijet voli pobjednike, voli zlatno znamenje. Kada si prvi, svega si vrijedan, na tronu može biti samo jedan. Svijet voli pobjednike, voli zlatno znamenje. Kada si prvi, svega si vrijedan, na tronu može biti samo jedan. Rekao koja pička, mate naš možda će kiša oblačno, znači ja cijelo vrijeme razmišljam. Povučem se se ja, izađem iz sobe, izađem iz paviljona, evo. I po ovim stepenicama tam dole. Pogledam na ovaj čak.
Isto smo rekli, ajmo u pičku, roba sam I sad mi je bilo radi nje, znaš ono, rekao, Vesna me čuva, sad će se negdje smijat, bok sad ide ova budala, bok ja brzo polako u sobu. I ona gledam ga, rekao, krvaju majku, znaš ono, sada ti sad napravim, ma neću ništa. I onak opet si naristam sad, kak, rekao, ono, da me probudi za 45 minuta, sad sam pušio više, 20 minuta, 15 dok to sve. I onak legnem, rekao, jeba. Umoran sam prijatelju, umoran od kavane i od dima, umoran budim se iz nekog polusna. Meni gosti čekaju. Nema te čekaju, neće pobjeći. 4 bojke. Hvala ruku. Gosti 4 bojke. Pojeli si ruku jednu ti poladio dok ti to pripremiš njima. Pa moram što pasat vanjku. Pa nije već čekaju, 5 minuta čekaju. Treba ti prvo to napraviti, onda ići na šetak. A idem u kurs strašni. Tikvana jedna, dajde me zabavati. Idem ovo puzube. Ovako me sve zabavati kiličke. Ja čekam. Zašto mi se čeka van s ovom, kako mi... Aj manje priđe brzo, aj. Koliko vas da pobjeriti, mi uvijek biti gotovi. A da jebala sam tu pola stava. A moji gosti su gladni to. Kurac je glavno. Neći se tebi noć, nek se zove ne. Ja. Ja kao šef im ono obavim da dam sebi karan, da se ti me nađeš. Kako da te vidio? Kako, to je sposobno. O tebi će li to sve po meni? Neće me ništa. Ajde, onako, ja sam Aj, jebaj, čekaj se Bosu, treba da se čekaj, do tijeni. Pa čekam radi tebe, ne radi mene. Naporno, tiho, Sad mi ti pričao tvoje ime. Jesam, dobro je. Nije dobro, to sviš ne se ponoviti. Lako zapališ pa ohladiš i moj mozak, boga mi ćeš ti da poludiš. I kad odustanu svi drugi jer ih rastužiš, ja znam na koga ćeš na kraju da se odlučiš. Jer ja sam zmija, a ti si žaba, žaba, možeš da bežiš, ali džaba, džaba. I kada upadneš u zamku tuši pražu, u jednom zalogaju tebe ja progutaću. Jer ja sam zmija, a ti si žaba, žaba, možeš da bežiš, ali džaba, džaba. I kada upadneš u zamku tuši pražu, u jednom zalogaju tebe ja progutaću.
je trenutno u hladnjači. Još moramo zajebat Vesnu. Vesnu nismo. Ajde Vesna, Boga ti. Moramo ga svjetlo vidiće. I tako. Evo, neka smo i Vesnu zajebali. Daj to prvi put i... A Nekovića moram da malo poslušati. Daj joj 5, svaka čast. Da sam prazan list, potpuno čist, koristio bih puno deblji kist. I samo jarke i šarene boje, da napišem ime tvoje i moje. Da sam prazna glava, potpuno zdrava, ne bih više ništa učio zabadava. Samo onoliko koliko mi treba, da još ostanem paf od tolikog neba. Vratiti na početak i biti onaj isti bahati dječak. Ne bih forsirao neki ležeran stil, niti se trudio da uklopim samo za taj osjećaj. Samo za taj osjećaj. Pušili šale. Joj, ne mogu vjerati. Kako sam popust. Evo idu. Boli noga, a? Evo, ne mogu se pomahiti. Što ti budalo ide? Tu je. Daj se nemoj smijati. Ne mogu se pomahiti. Ej, svi tam je skoro. Jebo. Pa je gdje? Daj dištaj. Bog. Ja ne mogu stati tamo. Kaj ne mreš stati, Bog? Daj ga primi se noge, ajde. Kaj je bilo? Izvorio sam skroz, gotovo. Pa jebo ti. A ti nas zajebavaš? Ma kurac me zajebava, leži tu budal. Aj prinesi sam gore. Vidiš budal. Sad bi te ja hitil tamo ono grdno, jebe ti, jebe. Zašto se smiješ? Pa ne mogu Jero, a te pazi, noga, Sad, taman da si strgao nogu, super. Čekaj malo. Čekaj, kaj te boli, koje te kurac? Izvonio sam skroz, kost mi je ispala. Kost je ispala. Ajde. Čekaj mi da sam. Čekaj sam se, sad mako pređe.
Čekaj, nek se Matija izvuče sam. Ajde. Vidite vi nakon, interesantno. Čekaj, ne mogu ga više držati tu. Matija ga drži. Držim ga, ajde. A koja noga? Ova lijeva. Onda mu lijevu nogu drži. Jer ti si zmija, a ja sam žaba, žaba. Možeš da pretiš, ali džaba, džaba. I kada upadnem u zamku duši tražju, baš kada stineš u dva skoka brzo ne skaču. Jer ti si zmija, a ja sam žaba, žaba. Možeš da pretiš, ali džaba, džaba. I kada upadnem u zamku duši tražju, baš kada stineš u dva skoka brzo ne skaču. Zmija, ti si žaba, žaba, možeš da bežiš, ali džaba, džaba. I kada upadneš u zamku duši pražju, u jednom zalogaju tebe ja progutaću. Jer ti si zmija, a ja sam žaba, žaba. Možeš da pretiš, ali džaba, džaba. I kada upadnem u zamku duši pražju, baš kada stineš u skoka brzo ne skaču. Znao sam da to je... Sad neke treba pokušati. Evo, majke, znao sam da je nešto... Ne, samo to, ne! Reki jednu hitu. Ajde, jednu hitu. Dobro, ajde, još jednu. Dobro. Joj, ma udara me ujutro, on je bio gužb. Joj. Ja ga probam sam. Imam ja paket, bio sam spreman na to. Očekivao sam ja to. Ali sam znao da nešto u igri. Ali sam znao da nešto znao da Ali da je nešto pa. Ja nisam, majke, ja sam povjerovao, stvarno da je budala sebe. Vidim, leži dole, bok te, evo, ja gledam. Ja ga pitam, jel me jebiš ozbiljno? Post viri u kurvu. Ma ja postavljam si tu došao. Ne vrem ga sam preko ogra. Matija, ajde da nešto. I direktor se digne, glupo mi je bilo govori direktor, nemojte vi. Ono sve što sam da nismo počeli direktor, biste ko zeca. Dobro, nije dobre volje. Šta da mu radiš? Neko lepo je. Bio je dobre volje. Šta da mu radiš? Onda je neki nije dobre volje, mi je inači bosta bez glave, evo. Trka ova. Hoće da idu doma su jebane. A reći se, ajde priznat će da sam sjebo, jebački sam sjebo, ajde priznat. Oboljet ćete to. Bolje da stari moje, ja i ovaj ćemo se napiti, ubit ćemo se. To će sutra meni tebuti. Joj, udaraj mokte, udaraj, joj! Nek sam direktor ovog sina sjebo, a jes.
Nemoj Mozedi, zbog se stvarno ću otići u kurac.